Na jednom od najlepših vinogradarskih područja u našoj zemlji, na obroncima Fruške gore, berba grožđa je ovih dana u punom jeku. Iako su i vinske i stone sorte u ataru novog slankamena ove godine rodile znatno manje nego prethodne, berači na plantažama porodice Milovanović pohvalili su nam se kako svaki od njih dnevno ubere i po 500 kg ovih lepih i slatkih plodova vinove loze. Ovde je površina 10 hektara, sorte su uglavnom vinske, Muscato Tonel, Rajnski Riesling, Italijanski Riesling, Merlo, Cabernet Sauvignon i tako, a od stonih sorti ima Italija, Hamburg i tako. Koliko dugo gajite grožđe, vi i vaša porodica, je li tako? 10 godina. Kako smo posadili, a 2 godine već samostalno, 2 hektara. I kako ide ove godine? Kako je rodilo grožđe? Rod je smanjen zbog suše. Smanjen je 40% i kupci se žale što je smanjen rod. Isporuka traže više, ali razmišljamo za sledeću godinu navodnjavanje, jer ako se ovako nastavi, rod će biti sve manji i manji. Najveći deo grožđa sa ovih plantaža otkupljuju vinarije, a trenutna cena po kilogramu iznosi 55 evrocenti. Naravno, od nekih od najomiljenijih sorti naših domaćina pravi se i vino za njihovu kućnu upotrebu. Ako volite crno vino, Cabernet Sauvignon, a ako pravite belo, Muscato Tonel. Zašto? Šta odlikuje te dve sorte, na primjer, da ih razlikuje od nekih drugih vinskih sorti? Pa, Merlo je slatkast, ima jačinu, a muskat je onako blag i bistar. Grožđe u vreme zrenja voli sunce. Međutim, s obzirom na to da su jun, jul i avgust bili izuzetno sušni, berba je počela malo ranije. U ovom kraju Srbije prvi grozdovi se obično ubiraju od 1. do 10. septembra. Ove godine oni su ubrani još sredinom avgusta meseca. Da smo ga ostavili duže, ne bi bilo dobro. Da smo čekali optimalni rok berbe, pošto nema vlage, ne bi opstao čokot. Jer je čokot povukao bi šećer iz grozda i čokot bi se osušio. Koliko ljudi vama bude ovde u vinogradima tokom berbe? Pa između 50 i 70, zavisi od sorte koja se bere. Neka sorta koja je po površini veća, ako kupac čeka isporuku, onda više. A ako je kao danas, manja isporuka, manje ljudi, 10-15. Inače, na ovih 10 hektara svaki dan 10 radnika radi, sem nedeljom. Kraj berbe u ovim vinogradima ne znači i završetak poslova za porodicu Milovanović. Naprotiv, to je pravo vreme da se počne briga o količini i kvalitetu roda za sledeću godinu. Ide podrivanje, frezanje, ulaganje, đubriva i onda od januara rezidba. Znači u vinogradu i kad se završi berba? Svaki dan ima posla. Vinograd traži slugu, a ne gospodara. Svaki dan. Isplati li se imati takvog gazdu? Pa, lepo je. Lepo je kad čokot rodi, to je neki osjećaj koji ispunjava. Tako da je lepo, ali teško jeste. Uživanje u grožđu datira još od drevnih naroda, koji su ga koristili kao eliksir mladosti. Pretpostavlja se da je prvo grožđe raslo oko obala Crnog mora još pre više od 8000 godina i veruje se da su u to vreme prva vina nastajala nekontrolisano na visokim temperaturama na kojim je brzo dolazilo do vrenja soka grožđa. Grožđe kao jedna od omiljenih letnjih poslastica, osim što osvežava, predstavlja i lek za čišćenje krvi, regulisanje varenja, uklanjanje masnih naslaga, lečenje upalnih procesa, kao i protiv reumatskih tegoba i kožnih alergija. Ovo voće deluje kao prirodni tonik organizma, pa se zbog toga posebno preporučuje deci i starijim osobama.